Ej, opet se svi skeniraju. Zar nisi čuo? Izvlačimo dobitnike u novom krugu nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Svi koji su do sada instalirali aplikaciju i uneli račune, večeras mogu da osvoje stan u Beogradu uz duplu šansu ako plaćaju bezgotovinski. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Bezgotovinski plati, dupla sreća te prati. Dobro veče svima. Pred vama je finalno izvlačenje u ovoj godini vaše omiljene nagradne igre Uzmi račun i pobedi. Uzmi račun i pobedi 2024, da tako pravilno kažemo, to je za ovu godinu. Nadam se da ste se spremili za jedno, pa ne mogu kaže maraton, ali nešto drugačije. Večeras izvlačimo čak dobitnike za 4 stana u Beogradu naselja Zemunske kapije. Više od 200 miliona poslatih računa. Najbolji dokaz da siva ekonomija protiv vas nema šanse. I hvala vam na tome što se zajedno borimo protiv sive ekonomije. Vi i dalje nastavite da uzimate račune. A uvijek smo govorili da skenirate račune i da plaćate bezgotovinski pre toga. Dobijete duplu šansu. Međutim, pored duple šanse u nagradnoj igri, bezgotovinska plaćanja donese još pogodnosti. I saznajte koje su to pogodnosti u našoj maloj školi finansijske pismenosti. Mala škola finansijske pismenosti. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Za bezgotovinska plaćanja vam ne treba keš. Dovoljno je da prislonite vašu karticu ili mobilni telefon na POS terminal u prodavnici ili skenirate IPS QR kod, a možete plaćati i preko interneta. Brzo, lako i sigurno. Kada izgubite karticu ili telefon, imate zaštitu PIN-om ili prosto jednim pozivom možete blokirati korišćenje vaše kartice i samim tim obezbediti dalje trošenje, odnosno zloupotrebu vašeg novca, dok kod gubitka keša je to najčešće bespovratna šteta. Gotovo 30% građana se nekad u životu suočilo sa gubitkom ili krađom novčanika, odnosno gotovine. S druge strane, daleko manje građana doživjelo je krađu novca sa kartice koji nisu uspeli da povrate. Ipak, treba biti oprezan i imati u vidu određena pravila. Nipošto ne otkrivajte lične podatke i podatke sa kartice ili o karticama, bilo kome. Tu pre svega mislim na PIN kod, ali i CVC broj koji se nalazi na poleđini kartice. Jako je važno zapamtiti da vam banka nikada neće tražiti ove podatke, te ukoliko vam se neko obrati sa ovim zahtevom, vrlo je verovatno da se radi o prevari. Kako bi podržali razvoj bezgotovinskih plaćanja u Srbiji i pomogli malim trgovcima da uvedu mogućnost kartičnih i instant plaćanja, nemačka razvojna saradnja GIZ je sa kompanijama Mastercard i Visa pokrenula inicijativu Bolji način, koja se sprovodi u saradnji sa NALED-om i Ministarstvom financija Republike Srbije. Prihvat platnih kartica nikad nije bio jeftiniji. Pozivam sve male i srednje trgovce da se pridruže inicijativi Bolji način i da iskoriste promotivne uslove koji podrazumevaju 0,99% trgovačke provizije u narednih godinu dana i besplatno korišćenje POS terminala. Ključna prednost bezgotovinskih plaćanja nad korišćenjem gotovine u borbi protiv sive ekonomije je činjenica da je svaka transakcija vidljiva, čime se štite prava potrošača, obezbeđuje sigurnost naplate za privredu, povećava efikasnost ubiranja poreza i stvaraju uslovi za brži ekonomski razvoj. Mala škola finansijske pismenosti. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. I još jednom da ponovim, kada plaćate bezgotovinski ili instant, jednostavno ili karticom, naravno, dobijete dva koda tom prilikom koja učestvuju ravnopravno u našoj emisiji, u stvari nagradnoj igri, ali ovo je posljednja za ovu godinu. Sada ćemo sa komisijom da proverimo, ali pre toga da predstavim moju dragu komisiju koji svaki put, pa i večeras, u istom sastavu. Idemo ovako. Za regularnost izvlačenja pobrinuće se Igor Ilić, Državna lutrija Srbije. Zatim, Jelena Gavrilović, Ministarstvo financija. I predsednik komisije, Dragoslav Glišović, Ministarstvo financija, Poreska uprava. Rekoh, moje drago komisije, dobroveče. I obraćam se sada predsedniku, gospodine Glišoviću, da li možemo da krenemo s izvlačenjem, da li je sve u redu, da li su stečeni svi uslovi? Dobroveče. Za današnje izvlačenje komisija je provela kontrolu, kao i prethodnih puteva, i potvrdila da buben sadrži 6 kompleta kuglica sa brojima od 0 do 9, kao i da su igri slovne oznake od AA do LO. Ispunjeni su svi uslovi, izvlačenje može da počne. Želimo sreću svim učesnicima.
Hvala u njihovo ime, nešto više nego što je obično večeras se obraćati vama posle svakog stana da vidimo da li je sve u redu, da nastavimo sa nagradnom igrom. Komisija je tu da brine da bude sve regularno, a gledamo brojke. Svi mi koji volimo statistiku kažemo sledeće. Broj naloga koji igra ovu igru vidite za 17.000 nešto više od prošle subote. Pogledajte koliko je dodeljeno kodova. 256 miliona i još nešto, to je preko 10 miliona i 800 hiljada više nego tačno više od prošle subote. Plaćeno bezgotovinski, vidite koliko puta, to je dupla šansa. To smo rekli da dobijete dva koda koji jedan i drugi učestvuju ravnopravno. E sada, više nema one varijante, pravili smo presne stanje u 12, igramo sledeće subote, ne. Ovo je poslednji kod koji je danas dodeljen, to je LO212631. Presek stanja urađen danas u 12. I to bi bilo to za ovu godinu za nagradnu igru, što ne znači da vi ne treba da uzimate računi da taj način pomognemo borbi protiv sive ekonomije. Mnogo kvadrata nas čeka večeras, tako bih rekao. Jednostavno, delimo 4 stana u Beogradu, tačnije vi ćete dobiti 4 stana. Svi koji ste vredno skupljali račune, igrali sa nama, imate šanse. Nadam se da će baš jedan od 4 biti vaš. Nećem ja to raditi. Prvi stan je jedno i po sobanje, tako. 46,67 kvadratnih metara. U njega siguran sam stajemo moj gost koji će izvlačiti i ja. Imamo prostora za nas dvojicu i on je jedan od najvoljenijih sinova koji zaista voli Srbiju. Nenad Okanović je sa nama. Dobro veče. Hoćemo na vi ili na ti? Na ti, naravno. Znamo se, dobro. Znamo se, da. Dobro. E sad, jel se ne ljutiš što sam rekao jedan od naših najvoljenijih sinova koji voli Srbiju? Sad ti objasni zašto asocijacija. Kako bi se ljutio, Bože, sačuvaj. Ja. Najvoljeniji sin je verovatno sin Dragan, jedna od mojih najdražih uloga. Da ste pamti gledalci FS-a. Tako je, tako. A sada te gledamo. Jedna od mojih najdražih uloga. A kviz Ja volim Srbiju je nešto što me gledaju sada ljudi i uživam u radu na tom kvizu. I ti voliš Srbiju? Volim Srbiju, apsolutno, naravno. Izvoli. Tvoje mesto ovde. I uživaću da donesem nekom sreću, ako Bog da. Tako je, taj put je odličan. 4 stana su večeras u igri i nadam se da ćeš obradovati prave ljude zaista kojima je to najpotrebnije. Za početak, bubanj. Kuglice ulaze u bubanj i onda neka bubanj kaže narednih par minuta. Gledat ćemo, dobijamo brojeve. Nešto i za tebe informacija. Krenut će kuglice sada da dobijemo prvi broj od 4 stana, prvi broj u ovom izvlačenju. Ovo su polja koje ti vidiš i naši gledalci gde će se pojaviti brojevi koji su deo alfanumeričkog koda koji svako dobije kada skene da račun, vraćen mu je taj kod. Na aplikaciji možete da vidi. Da vidimo koji je prvi broj za večeras. 9K. Idemo dalje, odmah izvlačimo i drugi broj. To su, rekao sam, deo numeričkog jedinstvenog koda. Nakon toga će naš gost, Nenad Okanović, pritiskom na taster, 2 puta za početak i kraj izlistavanja onih slova, dobit će i dati konačni kod kompletan koji će biti nekog našeg potencijalnog dobitnika dok se sve to ne proveri. 9-2 je kombinacija. Idemo dalje na 3. broj. Ovo je poslednje ovogodišnje izvlačenje, ne zaboravite. Ali kao što rekao, to ne znači da naša borba protiv sive ekonomije treba da stane. Zato uzimajte dalje fiskalne račune. 9-2-1. Još 3 broja za prvi stan. Jedno i posoban stan u Beogradu u naselju Zemunske kapije. Da se podsjetimo, 46,67 kvadratnih metara. Da vidimo koji je 4. broj u ovoj prvoj kombinaciji za večeras. 9-2-1-9. Čekamo još 2 broja. Potom ćemo imati i onu našu mapu sa prognozama gde su obavljene kupovine, tačnije gde je bilo mesto prometa. Ne zaboravite, uzimanjem računa pomažete izgradnji boljeg društva, kao i povećanju plata i penzija. 92194 i očekujemo poslednji broj pre nego što gospodin Okanović večeras stupi na scenu po prvi put. Već imam tremu. Jel imaš tremu? Da, da. Pa znaš šta, neko menja život. Pa jeste. Realno. Velika je stvar. Realno. Da vidimo koji je poslednji broj. Evo ga, 921942. To je sad jedan deo ovog alfanumeričkog koda. Mi ćemo prvo pogledati koliko ima potencijalnih dobitnika. 256 potencijalnih dobitnika. Ovo je mapa Srbije po regionima ili okruzima gde su izvršene, gde je izvršeno mesto prometa. Najviše ih je bilo u Beogradu, 99. Ovo ne mora da znači... Vidim, ja imam Mačvanski, tu je kod mene, tamo Ljubovnik. Da, ali ovo ne mora da znači da su sad svi obavljali tu, možda neko u prolazu. A da, samo u prolazu. Gospođa je popila kafu sa suprugom u Kuršumli, inače, ne znam, iz Beograda valjda, i dobila je taj bio srećan račun. Dobro, prema tome sada gledamo onaj kod i ti ćeš dati, kada vidimo polja gore, gde treba slova da budu, možeš pritisnuti taster da počnu slova da se izlistavaju.
Evo ga. I sad ti ja možemo pričati do dnevnika ili do slagalice, ali... Kako sad, a? Misliš da čeka naša publika? Ja mislim da ne. Ne bih mnogo da ih... Da ne čekaju dugo na sreću. To će ga. Izvoli. Ajde. Kad ti želiš. Ajde, nek je sa srećom. Evo ga. LM921942. To je jedinstveni kod, izvučeni kod. Vidjet ćemo ime potencijalnog dobitnika. Sad je veselje negde. Veselje Dunja Drndarević. Tako je. Dunja Drndarević, tamo je veselje sad veliko. Čestitamo Dunji, ukoliko gleda, ako ne, javit će već neko jedinstveni kod. Ste videli, Sevojno. Sevojno. Je mesto prometa, Zlatiborski okolj, gotovinski platila za 341 dinar stan od... Stan. Jedno i posoban stan. Svaka čast. Bravo. E, sad idemo dalje. Čestitamo Dunji. Sljedeći naš stan je u Beogradu i dvosoban je. Površina, moram da pročitam da ne pogrešim, 54,36 kvadrata. Prema tome, to je dvosoban stan. Međutim, sa predsjednikom komisije moram da proverim da li je sve u redu, da li možemo nastaviti sa igrom. Sve je u redu, možete nastaviti sa izvlačenjem drugog stana. Hvala najlepše. Či Dunja je dobila stan. Dunja, za sada potencijalni dobitnik dok se sve ne proveri, ali to će vratno biti u redu, nikad nije bilo problema. Ponovo, Bubanj govori svoje, kuglice su tu, da vidimo koji je prvi broj. Da vidimo koji je prvi broj, to je broj 7. Idemo dalje. Ne zaboravite svaki put kada uzmete račun i plaćate bezgotovinski. Vi ste dali doprinos bolje naplati poreza, a odatle se finansiraju zdravstvo, obrazovanje, socijalna davanja, putevi itd. itd. 7-8 je kombinacija, idemo odmah na treći broj. Dvosoban stan, ne zaboravite, 54,36 kvadratnih metara. Naselje Zemunske kapije u Beogradu. Siva ekonomija nema zaista šanse kada ste vi u ovom broju uzimali račune, slali, skenirali, igrali našu igru. 7-8-4 je kombinacija i imamo još tri polja. Idemo dalje. Kako se osjećaš sad kad sam ja umjesto Neleta? Malo je teže. Fantastično. A ja sam umjesto Neleta, malo je teže. A umjesto Neleta, ne. Da, ja. Mada mi je Dragan, bez Dragane mi je teško. A bez Dragane je to dobro. Ne, bez Neleta mi je ovako, potpuno svađam se. 7, 8, 4, 5, idemo dalje, još dva broja, onda opet ćeš ti tasterom odlučiti koje ćeš dobro, dobiti. Dobro, da. To je nula. 7, 8, 4, 5, 0, još jedan broj dobijamo još u jedan ovom numeričkom delu alfanumeričkog jedinstvenog koda. U vašoj aplikaciji možete proveriti sve račune koje ste do sada skenirali, sve kodove koje ste dobili. Nemojte to zaboraviti. 7, 8, 4, 5, 0, 1. E, to je taj kod. Sad ćemo ponovo vidjeti onu mapu. Koliko ima? Prognoza 256 potencijalnih dobitnika. 99 je bilo u gradu Beogradu, sada je 92 i ovo vidimo po okruzima kako je bilo, gde je bilo mesto prometa, Južnobačkom 30 i tako dalje i tako dalje. Sad ponovo dobijemo kod na ekranu i onaj prostor za slova gdje ćeš nam ti pomoći ponovo. Opet ćeš nekog obradovati. Ajde, idemo sa srećom. Prvi taster pa pokrećemo slova. Tako. Kreću slova? Tako, i sad neko kaže Okanoviću, stavit ću poster tvoje veličine u sobu, samo molim ti zvuci mene. Evo, ne mora da stavlja poster, možemo na piće neko da ode. To je dobro ideja. Ajde, evo ga neke sa srećom. Dobro. Da. 784501 ili ti DD 784501. Pročitaj, molim te, potencijalnog dobitnika. Vidimo. Željko Arsenić. Željko Arsenić iz Sremske Mitrovice, Sremski okrug. Čestitam, Željku, eto Sremskog okruga, gotovinski 100 dinara račun. 100 dinara? Da, uvijek mi govore, kaže, ja kad kažem to je najjeftiniji kvadrat, kao oni kažu, Šaljani, nije to kvadrat, to je ceo stan, pa sad neka dele, neka izračunaju koliko je za kvadrat od ovog dvosobnog stana. Veliki aplauz. Tako je. E sada, čestitamo dobitniku, naravno sve će biti provereno kad kandidatura raste. Pre toga da vidimo nešto o čuvenom PDV-u i računima, naravno, u ponovo jednom prilogu o našoj maloj školi finansijske pismenosti. Mala škola finansijske pismenosti. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Porezi su ključni za napredak i funkcionisanje svake države i društva, a privreda i građani su dužni da plaćaju poreze u skladu sa zakonom. Poreze plaćamo da bi država mogla da finansira svoj opšti budžet iz koga se finansiraju
one sve potrebe za koje mi dobro znamo, zdravstvo, školstvo, socijalne usluge, delimično penzioni sistem i tako dalje. Zamislite da morate da idete ulicom i da uz to plaćate svoje lično obezbeđenje, znači da ne postoji javni red i mir. Sve ono što država finansira iz poreza bi trebalo i uglavnom jeste, bez obzira na čak i na kvalitet tih usluga, da olakša život građanima. Ono što je takođe jako važno, da građani znaju, oni koji plaćaju porez, da država ne daje ništa sama, već da oni to u stvari finansiraju. Poreze plaćamo po tri osnova. Na ono što posedujemo, na ono što zaradimo i na ono što potrošimo. Čuveni PDV, preciznije porez na dodatu vrednost ili jednostavnije porez na potrošnju, je onaj koji u najznačajnijoj meri doprinosi punjenju državnog budžeta i plaćamo ga svi. PDV je jako važan za državni budžet. On čini 44-45% ukupnih prihoda republičkog budžeta i ako se izuzmu doprinosi, predstavlja najveći izvor prihoda za finansiranje javnih rashoda u celini. Izbegavanje plaćanja poreza ne samo da je protivzakonito, već i direktno utiče na smanjenje kvaliteta života i ugrožava prava odgovornih građana i privrede. Zato je važno da svi budemo odgovorni i da uvek uzmemo račun. Mala škola finansijske pismenosti. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Raste kvadratura, ja se nadam da raste temperatura kod vas u očekivanjima da baš vi budete dobitnik ovog sledećeg stana. Trosoban je u pitanju, međutim, pre nego što vam kažem kvadraturu, da proverim sa predsednikom komisije da li možemo nastaviti sa nagradnom igrom. Možete nastaviti sa izvlačenjem trećeg stana. Srećno još jednom svima. Hvala, u ime svih njih. E, površina, 76,03 kvadratna metra, znači preko 76 kvadrata trosoban stan. Opet bubanj kreće svoje, da vidimo koji su to brojevi koje ćemo dobiti za ovo treće izvlačenje večeras. Trosoban stan, Zemunske kapije, naselje u Beogradu, krećemo sada. Da vidimo koji je to prvi broj za ovaj treći stan, broj 5. Čista petica ovaj trosoban stan od 76 kvadrata. E sad, ono što sam počeo malo čas da završim, rekao sam da možete u vašoj aplikaciji proveriti tačno koliko imate kodova, koje ste račune skenirali u aplikaciji, kliknete na stavku Moji računi i sve ćete tamo do sada naći, čak i bezgotovinska plaćanja. Broj 9 je drugi, idemo na treći broj, odmah bubanj kaže sledeće. Da vidimo koji će to biti treći broj u ovoj kombinaciji. Nemojte zaboraviti, uzimanjem fiskalnih računa pomažete i sebi, jer na taj način ostvarujete pravo na garanciju, reklamaciju i zamenu robe. 596. Idemo dalje na četvrti broj u ovoj kombinaciji. Trosoban stan, još jednom ću ponoviti, nešto malo više od 76 kvadrata. Zemunske kapije u Beogradu. Da vidimo naredni broj koji je broj 4. Znaš gde su Zemunske kapije? Kažu da je divno naselje, da su novi stanovi. Da ceo Zemun je lep, tako da. Zemun je lep. Jesi ti iz Zemuna ili si? Nisam. Ja sam iz Vrhpolja. Da, to ćemo proveriti. Imamo vremena za to. 5, 9, 6, 4 i da vidimo još dva polja su ostala koje moramo popuniti. To je 0 i da vidimo koji će biti poslednji broj za ovo treće naše izvlačenje večeras. 5, 9, 6, 4, 0. Čekamo poslednji broj. Zamisli koliko uzbuđenje sad ako neko gleda i... Da, brate, ne mogu da zamislim uopšte. Ono, ko ima sve brojeve i čeka sad. A posebno kad slova čeka posle toga. Odih, da. Evo je, dvojka. Prema tome, broj 2. Kompletirali smo sad ovaj deo da vidimo našu tabelu, potencijalne dobitnike. U play-off se plasiralo koliko? 256 naših potencijalnih dobitnika. Evo sad vidimo gde su obavljene sve te transakcije, gde su obavljene mesto prometa, gde je kupovina bila i odmah ćemo da dobijemo kod. Moram da primetim da je Južno-Banatski imao pored Beograda, ono, Južno-Bački, Južno-Banatski uvek imao najviše. Pa dobro. Znaš šta, zavisi, možda neko bio u Beogradu od njih pobavio. E, ali da. Ali idemo dalje. Ali se izdaju računi, 100%. A normalno, znaš šta, dođem ja odavde, odem, gde si rekao, u Koceljevu, nego u... U Vrhpolje, Ljubovija. U Vrhpolje, i tamo obavim kupovinu i mesto prometa. E, tamo, molim te. Evo, dobili smo ovaj broj, sada treba da dobijemo i slova kad ti kažeš što će krenuti. Nećemo dugo čekati. Ajmo. Trebaju nam ta dva slova za trosoban stan.
A? Kad kažeš ti ide kraj, dalje. Kaj? Ajde, sad ćemo da vidimo. Kako želiš. Ajde, 3, 2, 1, idemo. AC 596402. Ista varijanta, pročite i kome si promenio život. Kome je Lidija Nikolić, Pančevo, Južno-Banatski okrug. Eto, taman si pomenuo. I Pančevo, gotovinski, plaćeno 65 dinara. Mislim da je najmanji račun koji smo imali 23 zarez nešto bio. Da, 65 dinara, trosoban stan, 76 kvadrata u Beogradu. Lidija, vidimo se na piću u Pančevu, negde na kulturni centar Pančevo. Eto, rečeno, vidit ćemo da li će biti učinjeno. Donesi sreću i Lidiji, hvala ti zbog toga. A mi idemo dalje, međutim, pre toga da upoznamo sreće dobitnike iz prošlo subotnjeg izvlačenja. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. I dobro, sad Danijela, šta kažete? Kiša, hladno, ni na terasi. Nema veze, prelepo je. Neka je kiša, neka pada, sve je lepo, sve je savršeno. Ovdje ćemo piti kafu. Ovdje je stvarno prelepa je terasa, stan je predivan. Znači, naselje je savršeno, u blizini je škola, vrtić, preškolsko, ima igralište za decu. Znači, stvarno je sve fantastično. Znači, hvala Bogu, hvala svima. Kažite vi meni, Danijela, koliko vi dece imate? Troje dece imam. Imam dva sina, imam ćerku. A gde živite? U Pančevu. U svom stanu? Nije moj stan, to je u sklopu mužovog posla. Da li imate bilo kakvu nekretninu? Nemam nekretninu. Znači, ovo je stvarno sreća, sreća, radost. Jeste, jeste. Bog da se obradovao, obistinio se san. Su ono neke vaše nove komšije tamo? Jesu, moguće, moguće. Imaću ovdje komšinica, poznanica, prijateljica, sigurno. Izvolite. Hvala Nataša, dobar dan u kuću. Dobar dan. Jao, pa dobro, stvarno je lepo. Šta kaže Nataša? Zdravo kućice. Se mi raskomotimo pa da krenemo u priču. Možemo malo, da. Jes da smo u kuhinji, da kafe nema, nema veze. Možemo mi neki drugi put. Neki drugi put. Dobro, ovako dok pričamo ovaj prvi deo priče, hoću da saznam ko je Nataša Barbir. Sad. Nataša Barbir je ponosna majka jednog 15-godišnjeg Andreja, koji mi je sve na svetu. Neko ko je studirao književnost, neko ko radi u Srpskom narodnom pozorištu kao sufler, ali je odnedavno morao i da se zaposli u jednoj pekari da bi mogla da plaćam kiriju. Ja znam da vas sin već čeka u sobi. Neće da priča, ali tamo. Može? Može. Sin je mnogo uzbuđen. Andrej! Ćao. Gde si, Andrej? Ćao. Ćao. Si srećan? Mnogo srećan, ali nisam ti ja za te. Dobro, nema veze. Pobeže nam Andrej, ja razumem tu sreću i sve ostalo. Kažete mi, gde ste kupili, šta ste kupili? Račun je kupljen na kiosku, Bulevar Narodnog fronta i Balzakove, visini 170 dinara. Mislim da je neki časopis bio u pitanju i on je donao sreću. Kada pričamo o sreći, da povežemo posao vaš šaptača u Narodnom pozorištu u Novom Sadu, kome biste i šta na današnji dan šapnuli? Ja bih šapnula, samo bih pogledala gore i rekla hvala Bože. Eto to. Znači, ostvarenje sna dugogodišnjeg. Ali negde verujem da sam je zaslužila to. Jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Uzmi račun, skeniraj i pobedi. Nastavljamo dalje, ja se nadam da ste spremni. Posljednji stan ove godine, četvorosoban, dupleks. Čućete sve podatke do kraja, ali prvo moram da proverim sa predsjednikom komisije da li možemo nastaviti, da li je sve regularno za sada. Možete nastaviti sa izvlačenjem četvrtog stana. Također, u ime komisije želim da se zahvalim svim građanima na ogromnom odzivu, jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi. Srećno. Hvala, najlepše. Trosoban stan, Zemunske kapije, Beograd. Sad mi reci, si vidio ovaj prilog koliko je sreće kada nekom promeniš život na onakav način? Jesam i i kažem, stvarno sam ovdje od srca i nekako sam srećan i zadovoljan što ja neko mogu doneti sreću. Skoro me neko pitao u nekoj emisiji, kad bih imao super moć neku, koju bi volao da imaš super moć, ja sam rekao, volao bi da mogu da donosim sreću. I posle par dana sam dobio poziv ovaj. Bravo. Da,
da donesem nekom sreću, tako da evo, eto. Za sve ljudi si možda promenio život, sigurno sada još neko. Tako da mi je veoma drago. Hvala ti što ste nama večeras. Kreću kuglice da vidimo za poslednji stan. Četvorosobni, duplex, 102,37 kvadrata u naselju Zemunske kapije. Kada bi ti i ja dobili stan duplex, šta bi izabrao? Da ideš gore ili... Pa ja gore, razumeš. Misliš zbog visine? Da, zbog visine. Dobro, podelili bi lako to. Ali, da budemo sad ozbiljni. Broj 3 je za početak. Idemo dalje sa preostalim brojevima u ovom... Ali kogoda dobije, radovat će se. Zemun je stvarno prelep. Prelep taj, da. Uživanje. A i te Zemunske kapije prelepo sve. Kažu svi da je sjajan deo. Broj 3 je prvi, idemo dalje. Broj 3 ponovo. Dve trojke imamo, da vidimo koji će treći broj biti. Ne zaboravite da je nagradna igra Uzmi račun i pobedi organizovana od strane Vlade Srbije, Ministarstva financija i Poreske uprave u saradnji sa NALED-om. Da vidimo koji je treći broj. Broj 3, nevjerovatno. 3. E, a pomislio sam, majke. Jel jesi? Svaka čast. Pazi sad, šta? Idemo dalje. Da vidimo novi broj, četvrti po redu. Ne zaboravite, svaki put kada uzmete račun, vi dajete doprinos boljoj naplati poreza iz kojih se finansiraju, kao što sam već rekao, škole, bolnice, putevi, socijalna davanja. Uzimajući račune, ratujemo protiv sive ekonomije i donosimo bolju izgradnju, bolje stvari naše društvo. 3337, idemo, još dva broja nam trebaju. Da vidimo koja još dva broja imamo. 102 kvadratna metra, 33378. I da vidimo koji je posljednji broj za ovo izvlačenje. Četvorosoba stan, duplex, Zemunskim kapijama u naselju u Beogradu. Da vidimo koji je broj. Nula na kraju. 3337 80. Da vidimo koliko imamo potencijalnih dobitnika. 256, da. E sad ovo gde su obavljeni mesta prometa, gde su obavljeni kupovine, transakcije. Molim te da dođeš sad ovde zbog show programa u kojoj učestvuješ, Ja volim Srbiju, i da mi pokažeš gde je tvoje mesto rođenja. Je to Ljubovija ili gde je? Ljubovija, ne. Moje mesto rođenja je Kraljevo. Dobro, Kraljevo. Zašto? Nije bilo porodilišta? Ne, rođen sam u Kraljevu. Samo sam rođen u Kraljevu, ali nisam živeo nikad. I da im gde? Ali, Ljubovija je ovde. Sad malo mi je ovde, kad priđem, izgubim se ovde, ali je Mačvanski okrug. Tu je. To je nekad bio Podrinsko-Kolubarski region. Dobro. Ali onda sad, kad su podeljeni po okruzima, kad smo sad promenili države sve, onda je ostao Mačvanski okrug i Ljubovija je tu. Ti znaš u onom kvizu, u onom show programu Olin Srbije, stano nađeš gde su mesta. Ovde siguran si da je tu Ljubovija? 100%. Pazi, ja ti nisam Dragana Kosjarina, ja ne opraštam. A nisam ni Nele. Jeste, 100%. Ovde Ljubovija. Naravno, Vrhpolje je najlepše mesto u Srbiji. Jel jeste, Vrhpolje? Bar za mene. Dobro. A verujem, pa pazi, skoro sam obilazio i radio nešto. Svako selo u Srbiji je toliko lepo, tako da, eto. Obiđite svoju zemlju. Da vidimo ovaj kod i onda će Nenad Okanović odlučiti ko će dobiti četvrosoban stan, posljednji stan u godišnjem izvlačanju vaše omiljene nagradne igre. Ajde. Račun i pobedi. Da vidimo. Izvoli. Sada tvoja uloga. Ajmo. Krenula su slova da se izlistavaju. Sad je velika drama. Napeto je. Kao da je nerešeno. I da ostaje 10 sekundi do kraja. Jo, vrate. Izvoli, Okanović, lopte kod tebe u tvojim rukama. Da li je Teodosić? Okanović, lopte kod tebe u tvojim rukama, izvoli. I da li je? Da vidimo. I pogledak. Da vidimo na kraju. HA333780. Pročitaj, molim te, ko je potencijalni dobitnik ovog stana. To je Duško Knežević. Beograd, dugo nismo bili neko iz Beograda, mesto prometa naravno, Rakovica, gotovinski, 95 dinara za 102 kvadrata. Čestitamo svim našim dobitnicima, naravno, molim te da dođeš ovde do mene, da završavamo polako. Reci mi, je li zaista ovo bilo zbunljivo menjati nekom život? Čak četvrde grača. Jeste, velika je radost i mogu da zamislim koliko se ljudi raduju sad tamo i drago mi je što sam ja mogao da budem taj koji... Čestitamo im svima.
Čestitam vam se. Hvala. Hvala što ste igrali, hvala što si bio sa nama večeras ovde. Moram da kažem da ste svi doprineli uspehu ove naše nagradne igre. Naravno se zahvalim vladi Srbije, Ministarstvu finansija, Poreskoj upravi, NALED-u, kao i celokupnoj ekipi Radio Televizije Srbije. Ponajviše vama koji ste bili neumorni, skupili račune, skenirali i borimo se protiv sive ekonomije, jer svi dobijaju kada siva ekonomija gubi, ne zaboravite to. Naravno, postoji sajt uzmiracun.rs gde možete naći sve potrebne informacije. Hvala vam. Završili smo za ovu godinu. Hvala tebi za večeras. Hvala tebi. Ti si meni mnogo sreće doneo kad sam pratio košarku, razumeš? Ovaj, tako. Počeće slagalica. Idemo. Doviđenja, prijatno. Ćao, vidimo se.